Zrelost je prihvatanje gubitka. Tek njenim prihvatanjem čovek prestaje da gleda u prošlost i počinje da gleda u budućnost. Prihvatanje je prožeto bolom. Sam čin prihvatanja je bolan, jer je on priznanje da više neće biti kao pre. Nije bolno to što se stvari menjaju. Bolno je što je izgubljeno ono što volimo. Paradoksalno je, čovek gubi nešto, ali teret ne postaje lakši, već beskonačno teži. U tome se ogleda snaga ljudi. Ne koliko patnje zaboravljamo, već koliko je nosimo. I ne samo što je nosimo, već i nastavljamo. I ne samo što nastavljamo, već što od nje i učimo. I tek tada shvatimo da možemo da nosimo više nego što smo mislili.